pitanju dotoka i hidrologije, možemo da kažemo, hvala Bogu, pa je tako, daleko bolje nego prošle godine u ovom periodu. Mi smo prilikom prethodnog razgovora rekli da smo ispunili taj određeni deo plana, s obzirom na taj dotok koji je trenutno aktualan i s obzirom na angažovanje koje imamo unazad 2 do 3 sedmice, mi smo to daleko prevazišli, tako da smo već skoro na ispunjenju od 2/3 godišnjeg plana koji je iznosio 66 miliona kWh, kao i prošle godine. Dakle, mi smo prošle godine plan ispunili krajem decembra, a ove godine, ukoliko se ovakav trend nastavi, najverovatnije u narednih mesec dana da ćemo plan prvobitni godišnji od tih 66 miliona da dostignemo. Naravno, sve to u skladu sa okolnostima koje se trenutno nalaze i koje su trenutno aktuelne na slivu i Visočice i Nišave. Mi redovno pratimo dotok Nišave kako u pogledu jerme na profilu Trskih Odorovaca, tako i u pogledu Ginske ili tog dela Nišave kroz Dimitrovgrad, tako da imamo u svakom trenutku situaciju poznatu na profilu Golemog mosta u Pirotu. Znamo protoke i znamo trendove kakvi će biti u narednom periodu, što nam je jako bitno za planiranje proizvodnje. Ja sam nedavno na štabu za vanredne situacije objasnio kolegama koji se tima bave, kao i gospodinu Sretenu Savu, zašto smo imali potrebe u određenim trenucima da radimo i dokumentovao da hidroelektrana Pirot u periodima najvećih protoka Nišave kod Golemog mosta, dakle nizvodno od našeg ispusta, nismo radili. Dakle, kada je bilo onaj dotok preko 100 cm, kada je bio vodostaj Nišave preko 100 cm, hidroelektrana Pirot nije radila. Mi smo tada obavestili našu dispečarsku službu, objasnili smo im zašto ne možemo da radimo, dakle mi tehničke mogućnosti imamo, imali smo dobar dotok, ali nismo želeli da radimo da ne bismo doveli u opasnost objekte nizvodno od našeg ispusta u Nišavu i čitava naselja, recimo kod restorana Galija, jer je postojala opasnost od izlivanja reke Bistrice i Kosturske reke, s obzirom da na visok vodostaj u Nišavi nisu imale te vode gde da se uliju. Iz tog razloga smo reagovali ka našim dispečerima i uz njihovo razumevanje mi nismo angažovani u tom periodu, iako je postojao veliki zahtev za radom i angažovanjem svih kapaciteta, pogotovo uzevši u obzir onaj problem koji je tada bio aktuelan, ako se sećate, sa kašnjenjem satova i sa, što je bila posledica prevelikog preuzimanja električne energije sa teritorije Kosova. Deo Elektroprivrede Srbije to morao da nadoknadi, jer smo mi funkcionišemo u sklopu Evropske energetske zajednice, tamo od negde 2007. godine, i zbog toga su morali da budu angažovani kapaciteti. Elem, između ta dva zahteva, da ne plavimo naše objekte, naše njive, i da ne stvaramo problem našem stanovništvu u pogledu velikih voda, da ga ne, što se kaže, ne dolevamo i mi, sa ove naše strane, sa te jedne strane je bio taj zahtev, a sa druge strane zahtev da moramo da radimo zbog očuvanja elektroenergetskog sistema Srbije, mi smo morali da balansiramo i ja smatram da smo to uspešno i opet kažem u saradnji sa štabom za vanredne situacije i sa gospodinom Savom izneli smo taj problem.